Ćao, ja sam Miloš Šremić. Želeo bih ovom prilikom da vas pozovem na druženje koje ćemo obraviti 9. juna na početku 16.30 i sve glavno gulaze na stran i da bih pomogli našim prijateljima u kašnjima. Pozdrav! Ja sam Nenad Kogonis, što se tukaj organizuje u Game Boxu. Dođite 9. juna u štand, u 16.30 časova, zajedno podržimo one koje imaju pomoć najpotrebnije. Tu su ova radničari, što se tukaj organizuje.